Begaljica nadomak Grocke bila je idealna lokacija za susret folk dive Svetlane Cece Ražnatović i patrijarha Irineja. Isuse, daj mi lovlje srce, da preživi dane buduće. Naša diva Svetlana Ražnatović, Ceca. Šta je to u svakom zlu, stalno hoće da je tu nam. Manastir Rajnovac, okružen mirnim šumskim predelima, već dugo je duhovno utočište folk dive, još otkako je upoznala arhimandrita Stefana Šarića. Pa jako mi je pomogao u meni najtežim životnim trenucima, neću pričati kojima sada, nije ni bitno, ali to je stvar ličnog izbora. Ja sam dugo i o svemu pričala sa njim, on je moj duhovnik, uopšte naš porodični duhovnik i prosto jako je lepo kada imate sa nekim da podelite sva moguća osjećanja. Eto, ja sam našla svoj put. Moj put je vera. Nakon životnih nedaća koje su je šibale sa svih strana, Ceca je kročila na put duhovne obnove kojim sigurno korača, stičući dodatnu životnu mudrost. Krivudav, uzan, dugačak put do te neke duhovnosti i ja sam spremna da učim. Da me niko ne vidi, da niko ne vidi. Na liturgiju je došla sa sestrom Lidijom, zetom Predragom Ocokoljićem i sestrićima Viktorom, Ilijom i Petrom. Zadržat ću pravo svoje. Već su navikli, već znaju kad krenemo, jel to idemo u manastir? Tokom molitve, vernici su pomazani svetim uljem po čelu. Ovo je pomazanje za zdravlje. Manastiru je potrebno oko 80.000 evra za sanaciju, a dobar deo sredstava obezbedila je Ceca. Ovo je ujedno i apel svima koji su u mogućnosti da pomognu obnovu svetinje iz 15. veka. Veliko je klizište u pitanju, tako da ko će čuvati naše svetinje ako se svi mi ne udružimo i ne sačuvamo naše svetinje? Čim se čovek na sve navikne, pa valjda ću ja, Bog da. U hramu se čuva i ikona Čudotvorna Bogorodica Rajnovačka. Večeras je sa mnom i moj kolega Aco Pejović, on je po prvi put ovde, na moj poziv je došao tu i znam da mnogo mojih kolega pomaže našim svetinjama. Osim Cece i patrijarha Irineja, manastiru su pomogli i Dušan Bajatović, porodica Karić, biznismen Nebojša Bojović, frizerka Bucka te pevačica Sanja Đorđević. U pitanju je prilog svakog koliko može i jednostavno da odvoji, da pomogne. Cecina porodica bila je i domaćin slave u Rajnovcu. Za nas porodicu velika čast da Veljko bude domaćin slave u manastiru i prosto negde zaista sam bila presrećna zbog toga. On dolazi na večeru, na oproštenu večeru ide. Kada se donatorska večera završila, zamolili smo folk zvezdu da nam prokomentariše i jednu globalnu estradnu temu. Stvarno? Naime, svetska pop diva Rijana pojavila se u istoj odevnoj kombinaciji kao naša folk zvezda još davne 95. godine u spotu za pesmu Fatalna ljubav. Stvarno, ona nije znala da sam ja licencirala crni veš i zelenu providnu spavačicu bez obraznica. Ajde, Nikola, molim te se, ne bojim ti.